Dobro večer svima, dobro večer dragi prijatelji. Drago mi je što smo se večeras skupili za ovom našem završnom webinaru, to jest, ajde da nazovemo više razgovoru sa preduzetnicima koji je vezan za kreditiranje i rad sa bankama. I ideja večerašnjeg razgovora jeste da razmenimo iskustva, znači sa našim gostima, ali i da slušamo vaša pitanja, znači neke vaše ideje gde možemo da, ajde ono što se kaže, da vam pomognemo oko poslovanja. Znači ovde su prisutni ljudi koji su jako uspešni u poslu i koji do sada su imali veliki broj uspešnih kreditiranja, tako da generalno mislim da ćemo moći da, ajde kažem, odgovorimo na gotovo svako vaše pitanje i na svaku vašu, ajde da kažem, možda nedoumicu ili bilo šta što vas vezuje, tako da sačekat ćemo još koji minut, pa ćemo krenuti, znači pošto ima još ljudi koji se priključuju. Evo, neko mi je poslao da mu forwardujem mail, to jest link na mailu. Evo, pa ćemo krenuti polako, znači večeras nećemo dugo, kao što imamo, ajde kažem, običaj da traju naši webinari po 3 sata, znači trajeće 1 sat, tako da možete da se, ajde kažem, priključite ovako kratko i da odgovorimo na neka vaša konkretna pitanja. Tako da sačekat ćemo da se još kolega priključi. Sve ako niste krenuli u šetnju negde, naravno webinar možete pogledati i naknadno. Tako da u suštini ćemo krenuti jako brzo, samo da još jednoj koleginici pošaljem link i krenut ćemo polako. Znači pričat ćemo, bit će to, ajde kažem, opuštena priča koja je vezana za kreditiranje kod banaka. Znači, kao što rekoh, razmenjivat ćemo neka iskustva i eto, znači pričat ćemo malo o kreditima, malo ćemo naravno pričati i o nekim kreditima koji su sada aktualni, pre svega mislimo na ove COVID kredite i da vidimo kako do njih možemo doći, pošto imamo par ljudi ovde koji već koriste, znači, COVID kredit. Imamo kolege isto na času koji su konkurisali za COVID kredite, tako da razmenit ćemo neke iskustva oko papira. Imamo kolege koji planiraju neke investicije, tako da u suštini krenut ćemo sa prvom temom, a prva tema nam jeste kakav jeste, ajde da kažem, odnos banke prema vama. Znači, ajde, predstavit ću naravno prvo učesnike. Olivera Petković, vlasnik Eduke Plus sa moje desne strane. Ispod mene Milan Naut, vlasnik poznate firme Gram Deo iz Beograda i Ivica Ristić, vlasnik trgovinske radnje Zlatni Bik S3. Znači firma koja se bavi veleprodajom, ali i ugostiteljstvom, tako da imamo, znači, ajde kažem, iz svih branši, imamo iz edukacije, to jest iz uslužne branše Oliveru, iz proizvodnje Mileta i Ivicu iz trgovine i ugostiteljstva, tako da budete slobodni da pitate šta god, prosto rečeno, poželite i šta god vam se sviđa. Pa, hajde da vidimo, prvo dobro večer Slobodane, evo Slobodan nam se javlja. Prvo bih postavio pitanje Oliveri, da li ona zadovoljna nekom saradnjom sa bankama, sa kojom bankom, evo Olivera, možeš i da kažeš, sarađuješ i to je sa kojim bankama, ako sarađujete sa više banaka, i da li ste zadovoljni sa saradnjom sa tim bankama? Dobroveče svima. Pa evo već duži niz godina, odnosno od momenta od kad je Eduka Plus registrovana, skoro 12 godina,
sarađujem sa AIK bankom, ali prosto nisam zadovoljna saradnjom. Od pre 2 godine sam počela da sarađujem i sa Unicredit bankom, uzela sam par kredita od njih i jako sam zadovoljna sa njihovom saradnjom. Prosto su došli na moja vrata, znači zvali su telefonom, dogovorili smo sastanak, sve što je bilo neophodno u većini slučajeva su završavali oni, dok je AIK banka mnogo više papirologije, procedure zahtevala za realizaciju kredita, tako da sam se ipak odlučila za Unicredit banku. Nijedan jedini kredit, iako već deceniju radim sa AIK bankom, nisam realizovala kod njih. Par kredita preko Unicredit banke i jako sam zadovoljna njihovom saradnjom. Evo jedno pitanje za tebe. Da li ono što tebe odbija od apliciranja ka kreditima upravo ta možda kompleksnost papirologije ili jednostavno imaš osjećaj da nećeš dobiti kredit u banci? Upravo kompleksnost papirologije, znači to je mali milion dokumenata i papira koji oni zahtevaju da bi se realizovao kredit. Preko Unicredit banke je to vrlo jednostavno, prosto i vrlo brzo je i sama realizacija kredita završena. Tako da Unicredit svakako. Dobro, ok, a možeš li nam uporediti recimo bankarske usluge Unicredita i AIK-a, na primjer elektronsko bankarstvo i slično, znači, odnosno, ne znam, službenika za mali biznis prema tebi, da li ima neke razlike ili isto, znači možda je razlika samo u odobravanju kredita? Svakako razlika postoji, pre svega Unicredit banka i samo elektronsko bankarstvo, kad već krećemo od financija, jeste besplatno, dok se svakako u AIK banci elektronsko bankarstvo naplaćuje. I ponovo kažem, taj proces prikupljanja papira, administracije, birokratije, znači bukvalno je na mnogo većem nivou u AIK banci nego u Unicredit. Dobro, znači da se vratim ponovo na priču, znači slobodno pitajte šta god želite, eto tu su kolege, pa ćemo da razmenimo iskustvo i da vidimo kako možemo da vam pomognemo. Ok, Mile, reci mi, ti uglavnom, koliko znam, si u jednoj banci, tako? Uglavnom Intesa. U Intesa banci sam uglavnom. Kako si ti zadovoljan uslugama banke Intesa? Znači, da li su oni komplikovani kada apliciraš za neki kredit, za minus, za overdraft, da li se sve brzo završava ili imaš neke probleme, razmisliš li možda da otvoriš račune u više banaka? Pazi, ja imam otvoreni u Vojvođanskoj banci, međutim ja ne koristim taj račun iz Vojvođanske banke. Uglavnom, da budem iskren, mene banka Intesa juri da mi da kredit, juri da mi da dozvoljeni minus, međutim, sad u ovom sistemu poslovanja ja nemam toliko potrebe za takvim kreditima. Pa i izbegavam, da ti kažem, banke ti uvek daju kredite kad ti ne trebaju, a traže ti nazad pare kad vide da si upio. Znači, to je jedna jako loša stvar i loša strana svake banke. Zato ja izbegavam koliko god mogu, mada sad treba da jurim neki investicioni kredit i to bi išao preko Fonda za razvoj Srbije. Meni je jako žao zašto taj Fond za razvoj... Pričat ćemo nastavku, priča malo o Fondu za razvoj. Zašto država uopšte svoje kredite koje planira za privredu pokušava da plasira preko banaka. Zašto to ne radi direktno preko fonda po tim kamatnim stopama koje danas važe u fondu. Jer ja smatram da tu nešto mi ne miriše baš to kao čist posao. Mi sve što radimo, mi radimo u Srbiji, mi ne radimo u tuđoj zemlji. I ako bude bilo kakvih problema, sve što smo se zadužili, opet ostaje Srbiji. Znači, ako smo se gradili objekat, ako smo radili bilo šta, to ostaje u ovoj zemlji, to ne odnosi niko. Sa bankom je već drugačije. Ne znam, banka uzima kredit od države, pa banka taj kredit daje nama, pa oni uzimaju, ne znam, neki projekt, tako ta kamata se nakrika od, ne znam, 1-2%, dođe posle do 7-8%. Znači, to je već
kad uzmeš, nekad je i pokojni Tito govorio, kaže, kad uzmeš kredit koja je kamata iznad 12% godišnje, kaže, taj kredit nikad ne može da se vrati. I takvi krediti od pre su mnoge firme oterale u propast i u stečaj. Prema tome, banke, kao i svi mi, oni žele da zarade što više. Šta njih briga šta će biti i kako će biti? Oni svak gleda svoj interes. Međutim, ta njihova pohlepa će i odvesti dotle da će na kraju sve to da propadne. Da, evo imamo prvi komentar, evo Gordana. Nije mnogo zadovoljno uslugama Credit Agricole banke. Doduše ona je delom i zaposlena na određeno verovatno, tako da ne može nešto mnogo i da očekuje u okviru tih uslova. Znači kod nas znaju dosta malo negativni da budu uslovi kreditiranja, pre svega u startu za male firme i mala preduzeća. Naime, obično banke traže 2 poslednja bilansa i kada traže 2 poslednja bilansa, šta se dešava? Dešava se to da mnogi ne mogu da konkurišu jer jednostavno ne postoje 2 godine. Gotovo da nema podrške za start-upove, gotovo da nema podrške za, ajde kažem, za neke firme koje, da budem potpuno iskren, su u razvoju i dosta jeste jedan nezgodan uslov da upravo to što banka uvek traži da ste u dobitku, što, ajde, u realnosti nije baš tako, jednostavno ako ste u gubitku, gotovo da neće da gledaju vašu dokumentaciju. Evo, pričat ćemo malo o tome i sa Ivicom, koji, koliko ja znam, ima račune u dosta banaka, znači ako neko ima iskustvo sa različitim bankama, onda je to Ivica, je tako? I reci mi, ajde, Ivica, koliko banaka, ako uopšte i ti znaš koliko banaka imaš računa i sa kojom će bankom onako najzadovoljniji, ne samo uslugama koje su vezane za kreditiranje, već i uslugama inače banka izlazi najviše u susret. Pa, u principu, poslovanje s bankama se svodi na tog čoveka koji radi poslove, znači, kreditiranja, odnosno tog faktički menadžera. I tako i radimo sa bankama, znači, maltene u odnosu na čoveka. Jer to nam bude nekako najlakše i da završimo posao malo brže i da bi sve to uklopili kako treba da bude. To je to. Mi, znači, jer sticam okolnosti radimo tu veleprodaju, pa nam treba malo više sredstava da bi mogli da ispratimo i dobavljače i kupce, jer kupci mnogo teško plaćaju, a mi dobavljačima moramo malo bolje da plaćamo. Pa zato i koristimo te kredite koje koristimo. I tako, znači, šta znam, u principu... Sa koliko banaka sarađuješ, ako nije tajna? Pa, sarađujemo i sa Credit Agricolom i sa ITS-om, Eurobanka, Vojvođanska banka, znači nešto malo sa Halkom, sa Sberom. Znači sve te banke koje su tu na tržištu, osim eto te Unicredit banke, ima ne radimo, ali to nikad se ne zna. Dobro, reci mi, da li si primetio, pošto imaš račun u više banaka, naravno, bankari to znaju, kada konkurišeš za kredit, da li postoji neka, ajde da kažem, međusobna konkurencija između banaka kada vidi da konkurišeš na nekoliko mesta? Da li možda to povećava možda neku tvoju prolaznost ili vezano za kredite? Pa verovatno da, znači verovatno da, jer sve zavisi kako ko odobrava i onda se oni možda malo i utrkuju da tu ima toga. Dobro, znači ti smatraš da u suštini, ajde da kažem, nije loša strategija možda imati račun u više banaka ili konkurisati u više banaka, onako iz toga. Ako ima potrebe za kreditima, mora u više banaka da se to, znači, da se sarađuje sa više banaka, jer bez
hipoteke, oni ne mogu više ni da odobre, znači to je to, zaduženost je u odnosu na promet i tako da mora da se to, jer jedna banka neće bez hipoteke da da neke veće iznose, znači to je to do 2-3 miliona i otprilike onda mora sa više banaka da se sarađuje. To je malo skuplji su i samo održavanje računa i znači mora i određeni promet da se ispoštuje, ali kad ima potrebe za tim mora tako da se odradi. Ok. A ovako, evo još jedno pitanje, pa ćemo preći na narednu temu. Što se tiče ostalih bankarskih usluga, elektronskog bankarstva, pristupa računu, izvodima, ti imaš potrebe za uplatu pazara, koja se od banaka ovako čini iz tog iskustva najbolja? Može i više njih, naravno, da ne bude da sad nekog reklamiram ovde, ali eto, interesuje nas čisto da vidimo, znam i sam, pošto se radi dosta. Podjednako skoro, znači, te usluge su dosta slične, sad sve zavisi kako ima klijenata, broj klijenata i gde treba da se sačeka, negde malo duže, negde malo kraće oko uplate pazara, ali ovo drugo u principu je kod svih, znači, dosta slično. Dobro. Još jedno pitanje, ajde da vidimo redom za Oliveru, da li kontrolišeš troškove banke, da li znaš koliki su ti troškovi banke mesečno? Otprilike 40 dinara je provizija za svaku uplatu. Znači za nalog za prenos, tako je, da, za svako plaćanje 40 dinara, dok je kod AIK banke, ja ponovo pravim paralelu između te dve banke, mislim da je možda 3 puta skuplje. Znači ima razlike u platnom prometu. Da. Dobro, a da li kontrolišeš u računovodstvu onaj konto? 553. Troškovi platnog prometa, da. To je jako, ajde da kažem, bitan savjet, ajde da kažem i našim večerašnjim pratiocima da kontrolišu, jer banke dosta uzimaju provizije i faktički, ajde da kažem, u nekim slučajima, ono što sam ja video sam dosta slučajeva, ispadne provizije banke i održavanje skuplje nego sam porez, ne znam, na dobit, mesečna rata ili je, naravno, cine doprinose, ali je dosta visoka cifra. I ono što uvek savjetujemo ljude jeste da koriste elektronsko bankarstvo, zato što su tu provizije najmanje od 40 do 60% manje. Reci mi, Mile, znam da ti koristiš elektronsko bankarstvo, kada si zadnji put bio da pustiš papirni nalog za prenos u banci? Da budem iskren, ne sećam se. Se sećaš kako se potpisuješ uopšte? Sećam se, pazi, jednu stvar malo pre sam zaboravio. Da. Za sve koji uzimaju kredite, idite u sve banke i tražite i pokažete im papir od sledeće prethodne banke koja je najniža. To je jedini način da oborite kamatu. Svaka banka ima pravo od svoje kamate da odstupi i da spusti, ukoliko vidi da ima šanse da vas pridobije kao budućeg klijenta, oni će da spuste neki procenat. I ja ne znam tačno sa koliko ima banaka na spisku, mislim da ima 20-ak. Obiđite svi 20 banaka i sve jednoj ponudite i sačekajte da vidite njihove rezultate. Kamatu ćete značajno da skinete od onog od prve kamate koje budete dobili od prve banke kod koje budete konkurisali. Bez ikakvog stida, bez ikakve sramote, to je samo posao i ništa drugo. Da, tačno ih ima 28 banaka. 28 banaka, sve ih obiđite slobodno i svima recite, evo dobio sam kod ovih taj iznos sa tom kamatom, da li vi možete da ponudite nešto niže, oni će sigurno da ponude niže. Da. Zacrtali neku svoju zaradu, ali ako vide šansu da mogu da zarade još, oni će sigurno da reaguju na to. I to nije nikakva sramota, ići od jedne do druge banke i gledati kako da se skine. Ono pitanje beše... Da, koliko si zadovoljan, znači ideja mi je bila da vidimo koliko štedimo, znači da li pratiš troškove uopšte banke?
Pa, pratim, pazi, ali dosta je to letimično. Sad recimo kako ovaj program zadnji promenjen, do sad na svakom, ne znam, kad god koristim karticu za plaćanje, ovo gotovinska plaćanja i to, mene iziđe 39 dinara. To pre nije bilo. Sad se to iskazuje. Da, inače, Šta je jako problem? nezgodno to, da. Šta je još problem, recimo, kod ovog elektronskog plaćanja? Ja primećujem, recimo, da u zadnje vreme ja moram od 3 do 5-6 puta da kliknem sinhronizuj, da bi dobio jednom rezultat. Ja to nisam imao pre. Svaki put kad donesu novi neki propis ili bilo šta, uvijek je posle toga stanje gore nego što je bilo pre. Pazite, recimo, uzmete jedan izvod, jedna banalna stvar, ali sad ću vam ja pokazati koliko to para košta. Pazite, uzmite jedan izvod, recimo, od pre 3-4 godine od bilo koje banke. Ja sad ne znam za druge banke, da budem iskren, pričam za banke Intezu. I vi ćete da vidite da 20-25 stavki stane recimo na 2 lista, odnosno na jedan list sa obe strane kad pogledate. Uzmite sad, vi ćete imati 4-5 papira da štampate. Ili ima neko da sedne tamo, ja sam pisao u banci, međutim niko tamo tog momenta ili ne znaju da odgovore ili nisu sposobni, ne znam šta je. Ljudi, ali možete vi ovo malo da smanjite, ovo nije papir za izložbu, ovo je papir samo za knjiženje i ništa drugo. Možete vi to sa 4-5 listova da svedete na list, stranicu, 5 stranice i doviđenja. Onda neće vidjeti ljudi. Ma ne, vidjet će ljudi, isto, pazi, ista je veličina fonta, isto je veličina sve. Ali nije mi jasno zbog čega to razbacivanje. Ja nemam ništa protiv da oni meni daju papir pa da se ja tako razbacujem. Ja bi to mogu. Ali da se razbacujem sa svojim, to baš, odnosno da se oni razbacuju sa mojim, ja to imam ozbiljne zamerke. Ja sam to pisao već par puta Inteza banci i rekao sam, molim vas, nemojte ovo da radite kod mene. Vi radite kod drugih, ko to hoće, ali nemojte kod mene. Evo jedno pitanje za sve, koje nisam planirao. Znam da, Mile, mislim da ti radiš 30 ili 28 godina, tako ti postoji firma. Ja sam upravo. Olivera 12, ja nekih 20, Ivica, tu si ti 25-6 godina, je li tako? Dobro, znači dosta dugo preduzetničko iskustvo, da ne kažem mamutsko za srpske uslove, ali da li ste ikada dobili nešto od banke, a da nije, ne znam, kalendar za novu godinu ili rokovnik? Da li neko od vas ikada dobio nešto? Bilo šta? To je nemoguće. Ja sam dobio, eto, od banke Inteze, računar koji su trebali da izbace iz ekspoziture i onda su me zvali, dobili ste računar, ja sam naravno mislio, ok, negde sam u tom trenutku sa mojim klijentima i sam im donao nekih 100.000 evra, računao sam nekim onako solidan laptop makar, eto, dali su mi nešto što košta 10 evra. Tako da, eto, vidite, to isto, zašto ljudi izbegavaju određene banke, pa izbegavaju upravo zbog toga, da ne kažem, neke vrste malo nepoštovanja prema klijentima i provizije koje oni uzimaju. Tako da, generalno, šta je ono što mene još interesuje, ono što bih vas pitao, da li ste, kada ste konkurisali za kredit, bili nekad odbijeni, znači ne sami da odustanete kao Olivera, kad je videla gomilu papira koje je potrebno da spremi, ali da li ste odbijeni i eventualno pod kojim, ajde kažem, odgovorom, to jest pod kojim, ajde, razlogom, da li neko od vas bio odbijen? Pitanje za sve. Ko će prvi? Evo, ajde Mile ti prvi. Znači, kao firma nisam nikad bio odbijen, a privatno jesam. I tražio sam razlog zbog koga sam odbijen, nisu mi rekli ništa. Da bi ja posle 2 godine kad sam drugi put tražio, isto to rekli su mi da nešto stanje na kreditnom birovu ne govori u moju korist, da ja neke pare nešto dugujem nekoj banci i da je ona to pustila. Ja sam išao da proverim i pronašao sam banku koja je pustila da im ja dugujem 2000 dinara. Ja sam tražio da vidim odakle taj dug se pojavio i oni su meni trebali da isplate 2000 i nešto dinara. Kad se sve zaključilo, videli su da treba da mi isplate 2000 dinara
po tom obračunu koji su oni tad radili, a oni su umjesto da me isplate, oni me pustili na kreditni biro. Posle, kad sam ja tražio da se taj račun, jer ja sam tu bio nekoliko puta, ja sam tražio da se konačno taj račun zatvori, račun fizičkog lica da zatvori i gotovo. Pošto oni nisu zatvorili, ja sam tražio tada, ajde sad već prošlo, šta ja znam, 2 godine ste me držali u redu, ali nema veze, dajte sad zatvorite taj račun. I kad je došlo do zatvaranja računa, oni dođu do toga da oni meni duguju ravno 1000 evra. Pa dobro, nisi loše prošao. Ja sam prošao odlično. Odlično, divice ti. Pazi, ja kad sam došao u banku i kažem, pa imate da primite pare, kakve pare, preko 2000, ajde. Eto, da nije bilo kredita. Da nije bilo kredita, znači... Nikad ja za to ne bi saznao. I oni meni 1000, možda i ne znam, 1000 i neki evro, 2, 3, 5. Nije loše. Ja stavo i gledam ovako i pitam, je li ljudi, nije ovo neka skrivena kamera? Je banka da ti vrati pare pred toga. Ima i toga. Evo Ivica, da li si Ivica imao ti nekad odbijanje? Pa imao sam nešto, neki sitan kredit, nešto je bilo u pitanju, neka Opportunity bank. Opportunity, i oni kao nisam bio kreditno sposoban da mi daju kredit, a posle toga Eurobanka mi dala 5 puta veći kredit u roku od mesec dana, ali eto, to je, i to se dešava. Znači, kada pričamo o tome, da li uopšte ikada ste proveravali, da pričamo o firmi, izveštaj iz kreditnog biroa, da li ste ga ikada imali u ruci, da vidite kako to izgleda? Ja ne, nisam, znači samo se plati naknada banci za proveru kreditnog biroa, ali apsolutno nikada nisam videla kako izgleda. Nisam ni ja nikada, da budem iskren. Ni ja nisam. Da, znam, znam da je to neki deo postupka, nije me ni zanimalo. Ili prolaziš ili ne prolaziš i to je to. Dobro, šta vi mislite, šta je presudno kada konkurišete za kredit da prođete? Da li promet, to jest prihod, da li je dobit ili da li je neka veličina imovine? Šta vi mislite, recimo, ajde, možemo da pričamo o nekom, recimo, kratkoročnom kreditu do godinu dana, pa ajde neki, nekad se zvao dugoročni kredit do 3 godine. Šta mislite, šta je najbitnije banci? Da li promet, da li dobit ili neka imovina koju firma ima? Evo idemo redom, Olivera. Pa ja mislim da je presudna klasa 6 prihod. I da gledaju promet, da. Dobro, a šta misliš, da li je bitno banci, recimo, da firma ima neku imovinu, neki kapital? Pa svakako. Da, klasa 0, odnosno imovina firme, kapital je svakako bitan, mislim da se i to itekako uzima u obzir. Obaveze prema dobavljačima, kupci, znači mislim da dosta tih parametara gledaju, obzirom da traže ovaj bruto bilans gde se sve vidi, a posebno i kartice kupaca i dobavljača, tako da sve to utiče na kreditnu sposobnost, odnosno dobijanje kredita. Dobro. Mile, šta ti misliš? Da li je bitni promet ili imovina? Ja mislim da njih samo zanima jedna stvar, možeš ti da vratiš toliko koliko si ugovorio s njima i to. Šta je najbitnije? Najbitnije je taj promet, što kaže koleginica, bitan je taj spisak kupaca i dobavljača, da oni vide što imaš više kupaca, to su ti šanse veće, što imaš manje kupaca, tu si već u problemu. A zašto baš misliš što imaš manje kupaca? Da li možda neka firma recimo ima ogromne promete, recimo, ne znam, 20 miliona dinara, recimo, lupam. Možda to nije toliko ogroman promet, a recimo ima 3 ili 4 velika kupca. Misliš da je to negativno u očima banke ili... Da, ta firma je uglavnom na rubu propasti. Ne igra ulogu njezin visina ovog prometa. Jer u svakom momentu bilo koji 1 ili 2 kupca, ako otkažu, ona je propala. Gotovo, kraj. Ali ako ti radiš sa ogromnim brojem ljudi, pa ne znam, 5 ili 10% ljudi, neko ti ne dođe više, to nije problem, radit ćeš sa ovim drugim. Znaš, po meni mislim da je mnogo bitnije da ti
imaš manje ove kupce, ali da ih imaš što veći broj. To ti je veća garancija da ćeš ti da vratiš taj kredit. Ali ako ti imaš mali broj, ja znam nekoliko firmi koje su imale 2, 3, 4 ova kupca i oni su svi propali. To je veliki problem za njih. Jer njima kad dođe jedan kupac kupuje, to je u redu dok plaća. Onog momenta kad on prestane da plaća, oni su propali jednostavno. Nema prometa, nema ničega više, nema kupaca, nema ništa, nema kome da proda, nema kud, gotov je, kraj. Znači, misliš da banka voli, ajde kažemo da ga tako nazovemo, da postoji portfolio kupaca. Jeste. Portfolio kupaca, ajde malo širi portfolio, da ne bude 3-4 kupca i onda u suštini, ako ne znam, ima 200 ok kupaca, i ako 10 propadnu, ostaće mu 190. Ostavite ovi 190, nije nikakav problem, može da nastavi poslovanje. Sad i sami kartica, oni će da vide koliko sa kim radi. Pa da kaže, ajde i ovi 10 najjačih da izdvojimo, da neće više radi sa njim. Ima ove druge, ovi će ga drugi izvući. Jer šta svaku banku interesuje? Samo jedna stvar. Mislim, sem lepih reči koji nama kažu, eto, njih interesuje hoćemo li mi vratiti taj kredit ili nećemo. Ako ćemo vratiti kredit, nije problem, oni će da rade, samo koga nećemo vratiti, hvala lepo, doviđenja i završna priča. Dobro, Ivice, šta ti misliš, promet ili imovina iz tvojeg iskustva? Pa promet je dosta bitan, znači, a ovo su sve druge prateći elementi, znači, ali je promet u principu najbitniji. Ok, šta je više, koliki procenat, recimo, banka voli da, ajde kažem, da ti da od prometa da se zadužiš? Pa, trenutno je oko 20, ja mislim 25% da je sad trenutno, znači, zbog ove garantne šeme koju rade povodom COVID-a i ostalih stvari. Dobro, sada ćemo malo... Ili 23 otprilike bi trebalo da bude tačno. Malo pričati o tome. Znači, ono što trebate da znate, naravno obraćam se našim pratiocima, jeste da banke uglavnom kod nas koriste jedan sistem koji gleda zaduženost i obično, firme koje su do 20% ukupnog prometa zadužene, smatraju se, nisko zaduženim, od 20 do 50 srednje zaduženim, a preko 50% smatraju se prezaduženim firmama. Znači, ako pređete 20% prometa, već je problem, da uzmete neki naredni kredit. Naravno, to ne znači da banka neće da vam odobri veću cifru, ali nećete moći da zidate kredite jedan drugi. Pa, evo, imam još jedno pitanje za naše goste. Recimo, za kratkoročni kredit, najduže do 3 godine, koja bi po vama kamata, znači pričamo o komercijalnoj kamati, ne o COVID priči, pričat ćemo nastavku malo o tome, koja bi po vama kamata bila onako prihvatljiva i ok? Evo, recimo Olivera, šta ti misliš, koja je tebi kamata prihvatljiva? Pa evo ja ponovo iz mog iskustva, znači ono kredit koji sam uzela od Unicredit banke, specifičnost tog kredita je što je Evropski investicioni fond, to su sredstva Evropskog investicionog fonda, tako da Evropski investicioni fond u stvari garantuje 50% u iznosu od kredita, tako da je tu, što se tiče instrumenta obezbeđenja, nisu potrebna neka instrumenti obezbeđenja, samo potpis vlasnika i menice i tu je nominalna kamatna stopa 5%, a efektivna 6%. Ja mislim da je to, ne pričamo o COVID kreditima koji su i tekako povoljniji, ali mislim da je to okej. Dobro, a Mile, šta ti misliš, koja je kamata po tebi onako? Ok, ne pričamo o COVID-u, ajde sad. Da, po meni bi 0,1 bila odlična kamata. Da. Pa mislim, pazi, to je... Da li postoji negde ta kamata od 0,1%? Pazi, postoji jedan oblik kredita koje sam ja malčice sam čitao o njima, sad neću da kažem da znam mnogo o njima, to su oni muslimanski krediti, što muslimanske banke daju. Oni ulaze s tobom u posao i vi se dogovorite o procentu zarade.
Ako imate odličan posao, odličnu zaradu, vi delite zaradu s njim. Ako propadne posao, vi praktično delite i propast sa njim. Znači, to su po meni najbolji krediti. Bilo je... Pazi, ti sad nemaš ništa, imaš dobru ideju, ulaziš u ozbiljan posao, dođeš, izložiš svoju ideju, oni proceni i kaže ovo je ideja dobra. Znači, tu se ne gleda sad više ni promet, ni se gleda ovo, ni se gleda ono. Gleda se ostvarivost ideje. Ako se vidi da je ideja ostvariva, oni s tobom ulaze. I sad se ti s njima dogovaraš o visini koju ćeš deliti dobiti sa njima. Ti danas nemaš ništa, imaš samo ideju, sutra ćeš možda ući u tu ideju, dobit ćeš pare za tu ideju i ti deliš dobit. I to je po meni najbolji oblik kredita. Ako zaradiš, ti ćeš da podeliš. Ako ne zaradiš, nikom ništa. Propali su i oni zajedno sa tobom u tom kreditu. A reci mi, ajde kažem da se vratim ovde kod nas, još uvijek, koliko ja znam muslimanskim zemljama, čak i tamo su prestali da daju, nažalost, takve kredite, krenuli su po ovim našim sistemima, pa onda i dalje je zabranjeno po šerijatskom pravu, koliko ja znam, da se daju krediti pod kamatu. Međutim, kada daju kredit, i ako firma propadne, onda ipak mora da plati neku kamatu, uzimamo se kuće i ostalo, ali nećemo ajde da ulazimo u to, pošto nije tema. Koja bi, recimo, kamatna stopa u Srbiji sad, u ovakvoj situaciji kako jeste, za tebe bila prihvatljiva? A da nije koji kredit? 0,1. To je po meni prihvatljiva. Ivice? Pazi, ako mi svi krenemo da tražimo 0,1, verujte mi, neće biti 4 ili 5. Morat će da skinu na 2. Bravo, da. Ivice? Vrlo realno. I najbolja bi bila kamata 0,1, ali je neostvarljiva. Slušaj, nismo pokušali. Ako budemo pokušali, možda ćemo i uspeti da skinemo sa 5-6. Pa nek skinemo na 4 i tu smo uspeli. Da. Pošteno. Sve što uspeš da skineš, ti si uspeo. Pošteno, jer ja ove kratkoročne kredite koje sam radio do prošle godine su otprilike svi na od 7 do 8% kamate. Znači, to je... To je izuzetno visoka kamata. Da, kratkoročni kredit je izuzetno visoka, s obzirom da znamo da, ajde kažem, realno, taj evro koji se zajmi u Srbiji, to jest indeksira kredit, se dobije u negativnoj kamatnoj stopi u Evropskoj uniji, tako da nima prostora tu možda i na 3,5. Ajde, kada pričamo i sasvim dovoljna zarada, naravno banke prave kalkulaciju rizika, mada čini mi se kod nas da je naplata u zadnje vreme kredita relativno ok, dok, ajde kažem, kad se radi o dinarskim kreditima, tu opet ulogu igra referentna stopa Narodne banke, bi možda, ajde, dinarski neki kredit, čisto dinarski da bude 5-6% i to bi možda bila ok stvar. Evo, Marijana je postavila pitanje. Kaže, koji je faktor uticao da odobre kredit, a posle da nam odobre? Pa pazite, kao što rekao, iz priče ste videli, može biti, ajde da kažem, svašta. Znači to, mi u suštini kad radimo sa firmama, predajemo papire, koji obično su to bilansa, obično je to neki bruto bilans, obično su to podaci o kupcima, dobavljačima, pomenuli smo i njih i još nešto, ako kaže Branka, prometu u bankama. I šta je ovo sad mog iskustva, dosta bogatog, ajde da kažem, kada radimo sa kreditima, to jest kada konkurišemo za kredite, šta je to što, prosto rečeno, može da donese da vi faktički u istoj banci gde ste imali kredit koji ste potpuno regularno vratili, naredni put konkurišete i ne dobijete. Moje neko mišljenje da tu dosta veliku ulogu igra i, ajde kažem, Ivica je pričao o tome i čovek koji obrađuje kredite u lokalnoj ekspozituri ili filijali sa jedne strane, ali ogromnu ulogu igra deo banke koji se zove risk ili rizik, da ga, ajde kažem, prevedemo na srpski, gde bukvalno, da ne kažem, zavisi to da, prosto rečeno, neko proceni tamo u tom riziku da ti nećeš da vratiš kredit. A u istom tom riziku, u istoj, da ne kažem, kancelariji, u istoj toj kancelariji neko će proceniti
proceniti da te kredit može da prođe. Znači, taj da ne kažem kolo sreće se okreće. Tako da, ovo sada mi je stiglo, nisam vidio u trenutku. Evo, šire pitanje od Marijane, pošto ona poljoprivredno gazdinstvo, htela da finansira kredit u NLB banci i ProKredit banci, znači pitanje neka hipoteka 65.000 evra i rekli da je kredit odobren. I pa su nam, kada ste dali menice, tako, koliko sam razumio, da ne možete niko da dobijete kredit i vratili vam dokumentaciju. Pa bukvalno je to ovo što vam kažem, znači neko je u risku na kraju na odboru kreditnom procenio da vam se ne da kredit. Moje, ako mi u prvom, ako odobran kredit, moja preporuka jeste ipak ono što smo pričali, Mila je pričao, Ivica, da probate ne samo u dve, probajte kući. Znači, to se iz našeg iskustva pokazalo, iako meni gledalo nevjerovatno kada sam prvi put vidio, jedan naš kolega je krenuo sa tim onako jako dobro, čak i dobio 3 puta više novca nego što je uopšte teo da uzima kredita. Iako su bankari zvali da kažu pa nema šanse mi njemu da odobrimo kredit, oni konkurisu u svim bankama, pošto inače banke međusobno komuniciraju. To je nešto sumnjivo, čim je u svim, i na kraju je dobio 3 puta više para nego što je hteo. Zašto? Jer ipak postoji neka konkurencija među bankarima, tako da, Marijana, moja preporuka jeste da ipak konkurišete u više banaka i tražite uvek objašnjenje zašto ne možete da dobijete kredit. Da li je u pitanju promet, da li je možda kreditni biro, može da se podvuče neka greška u kreditnom birovu. Imao sam ja takav slučaj isto kao fizičko lice, gde su zadužili za neke pare, duše nisu mi dali 1000 evra uopšte, kao Miletu, a dužili su me za nekih 60 para koje nikad u životu nisam imao račun u toj banci. Grešku mu kucali. Znači, mora da postoji neki razlog zašto su na kraju priče vas odbili, ako imate tu informaciju, onda eventualno to može da se ispravi, ali opet konkurišite na više mesta. Pa, evo sad još jedno pitanje za vas. Dobro, su dobili Mirjana, evo, to je Marijana, izvinjam se, neki odgovor, šta je problem? Ok, nemate promet, nemaš ovo, uvijek ima neki odgovor. Eto, možete da napišete pa ćemo da komentarišemo. Pitanje za sve kolege. Verujem da svi planirate neke investicione kredite, ajde da kažem malo proširenje posla, ipak vam dugoročno znam da imate planove širenja. Da li planirate da konkurišete u bankama za investicioni kredit ili u fondu za razvoj? Evo prvo pitanje za Oliveru pa idemo redom. Svakako, ja ne znam koje su kamate za investicione kredite u bankama, ali fond za razvoj mislim da ima najmanju kamatu, to je kamata od 1% i svakako kod njih. Evo sad baš imam u planu koji je na 5% nominalne, a 6% efektivne, da refinansiram preko fonda za razvoj, a svakako ako bi neki investicioni kredit, onda bi svakako išao preko fonda. Mile? Ja svakako u fond za razvoj imam nameru da idem, uopšte nemam nameru da idem u banke. Prvo, ja pripadam i živim u Srbiji, taj fond je, da kažem, državno vlasništvo i to treba da ostane. Ako se nešto desi što ne bi trebalo da se desi. Ok, a jeste svesni toga da fond za razvoj recimo ima ograničena sredstva za investicione kredite i jednostavno sištošte sredstva i morate čekati recimo godinu dana za... Da li bi onda, koliko imate neku dobru investiciju, čekali narednu godinu da idete u fond za razvoj ili bi imate opet otišli u banku da bi ubrzali taj... Ja bi čekao ipak fond za razvoj, jer velika je razlika između njih i u kamatama i u svemu, tako da mislim da je bespredmetno bilo šta. Mislim čak da država mora mnogo više novca da ubaci u taj fond, da što više ljudi konkuriše i da lakše dolaze i do sredstava i da lakše jednostavno, pa nije čoveku svejedno da li je, ne znam, 1 ili 1,8%, da li ti plaćaš kredit ili plaćaš 6%. Pazi, ovo 6%, to je 3 puta više. Tako je, da.
A kad sad pogledaš koliko je to, ne znam, na 100.000 evra, ja ne mogu tačno ovog momenta da izračunam koliko je to para, ali kad pogledaš, to je ogromna razlika u kamati. Od ovih kredita investicioni imaš recimo taj period, kad ti daju grace period od godinu dana, ti za godinu dana praktično, ako kupuješ zemljište, gradiš objekat, ti možeš i kupiti zemljište i sagraditi objekat i kad uđeš u objekat, to nije nikakav problem da čovjek počne da plaća. Jer već negde plaća nešto, znači on samo plaća državi, umjesto da plaća ovima. Mislim da država mora mnogo više da posveti pažnje tome i neke stvari treba da olakša. Recimo, ja pokušavam da konkurišem u Fondu za razvoj, hoću da kupim neki plac, hoću da gradim neki objekat i to. Sad šta je glavna prepreka? Oni meni traže da ja imam predugovor za taj plac. Sad je period, ja mislim 4, 5, 6 mjeseci, koliko, tako sam čuo, to ne mora znači da ovo što pričam da je istina sve, čuo sam da je to već duži vremenski period, 3, 4, 5, 6 mjeseci, da moraš čekati da ti se odobri taj kredit. Da li ovaj prodavac ima vremena da čeka 4, 5, 6 mjeseci? Znači, to su neke stvari na koje treba da se obrati pažnja. Ako se čeka toliko dugo, onda je bolje osloboditi ovog potencijalnog uzimaoca kredita, osloboditi ga te obaveze da donosi taj predugovor. Da, a možda budete i odbijeni. Možda budeš i odbijeni. Toga sam pitao vezano za banku. Da li je možda fleksibilnije, jednostavnije u banci dobiti pa i po većoj kamati? Jeste fleksibilnije i te investicioni krediti su od 3 do 3,5% kamate, znači sa rokom otplate do 10 godina može da ide, od 8 do 10 godina. U fondu je to do 8 godina i grace period isto i kod banke ima, znači samo što je veća kamata. To je to. 3 puta, da. Pa da, 3 puta. Dobro. Ali je mnogo lakše dobiti u banci nego u fondu. Da, zato što se moja nekom, ajde kažem, sad možda nemam ni vremena da ulazimo u neku raspravu šta je bolje, ali opet, znači, s jedne strane imate nižu kamatu, a s druge strane ne gubite vreme, jer ako vi izgubite godinu i po dana sa nečim, onda to ispadne možda u nekim varijantama, treba se proračunati skuplje nego kamata sama. To što niste krenuli u izgradnju i što niste krenuli u neku akciju. Ok, imamo još neke 10 minuta, evo, Marijana je napisala da uopšte nije dobila odgovor od banke, što mi je potpuno, ajde kažem, nevjerovatno, a i bezobrazno od njih, evo ja ću da budem potpuno malo brutalno iskren. Budite uporni, zahtevajte odgovor, ili jednostavno pitajte otvoreno, da li mi možemo uopšte dobiti taj kredit, šta je razlog zašto ne možemo da odredimo to refinansiranje koje smo hteli. Znači, reći će vam već neko, znači ta informacija će vam reći šta je potrebno možda ispraviti u poslovanju ili eventualno da li uopšte to moguće uraditi da bi uopšte dobili taj kredit. Ok, evo još jedno pitanje za svoje troje. Kako ste prošli u ovoj krizi sa koronom poslovno? Evo, prvo Olivera, da li se osjetila u poslovanju neke negativnosti ili je bilo ok, super i tako? Pa, obzirom da se bavimo obukama, uživo obuke su stale svakako i tu bi bio veliki problem da nismo krenuli da radimo online obuke. Tako da ovaj period od 3 meseca, od momenta od 15. marta već kad je krenula kriza, mi zaista nismo osetili. Jer su bukvalno svi bili, nama je u suštini odgovarao ovaj period gde su svi bili u kući, svi su bili pored računara, znači iz svog doma, sa svog računara su slušali časove, tako da nam zaista, bar nama, kad je ovo obrazovanje odraslih i ostalo dodatno obrazovanje u pitanju, nikakav problem nismo imali, nismo osetili krizu. Mile, kako je kod tebe? Da si postao milioner ili... Pa nisam postao milioner, do duše ja sam neki mesec i po dana bio u samoizolaciji, imam malo problema tih zdravstvenih koji baš koroni odgovaraju. A sad je sve u redu? Pa sad šta će biti pojma, ne da budem iskren. Sad, svi ovi moji radnici ostali su radili. Nismo imali posla,
mi se bavimo, ajde da kažem, takvim poslom, imali smo etanol. Etanol je bio tražena roba i ono što hoću da kažem i vama i svim ostalima da skrenem pažnju, nemojte da kupujete etanol 70% jer nije efikasan protiv korone. Ako kupujete i tražite etanol 75%. On je efikasan u borbi protiv korone. Znači, korona se ubija na 73%. Sad, mi smo imali posla u početku dok nismo znali, mi smo radili ovaj 70% alkohol, kad smo videli da on nema efekta, istog momenta smo prestali i prešli smo na rad sa ovim 75% etanola. I ta roba, to je jedina roba u tom momentu i nešto se izopropilo alkoholom, to je išlo. Ovo ostalo što se tiče sve ove ostale hemije i sirovina koje smo imali, gotovo beznačajno. Išlo je, ali gotovo beznačajno u odnosu na ove druge poslove. Mi radimo i ovu demineralizovanu vodu, ona je gotovo potpuno stala. Radila je samo za ove naše kapacitete što je nama trebalo, a inače dosta je prodajemo ljudima kojima je potrebno, ne znam, za rakije, pa u industriji tamo dosta toga prodajemo. To je sve stalo. Kad pogledam neki period, ta proizvodnja alkohola je skočila, ovo je stalo, mogu da kažem da smo mi u tom vremenskom periodu nismo nikakve pare zaradili, da se razumijemo, ali je onako bio neki psihički mir da možeš da budeš stalož, eto, kao nešto radiš, razumeš, nisi bez posla. Mada je drugim firmama, da znam dosta drugih firmi kojima je bilo jako teško, kojima su poslovi potpuno stali. I meni je žao kad je bilo ova raspodela ovih sredstava, zašto je raspoređeno ovako kao što je raspoređeno. Ja nemam ništa protiv toga da se dodeli onim ljudima kojima je posao bio potpuno obustavljen i koji nisu imali posla, da im se dodele veća sredstva, a ovi ljudi koji su radili, ipak smatram, to je moje mišljenje, mora da znači da sam u pravu, smatram nekorektno da uzimaju bilo kakva sredstva. To je moje mišljenje sad, kako ko na to gleda, ja ne znam, ali... Pa verovatno nisu hteli da odvajaju, da bi to, jer bilo bi mnogo komplikovano i onda su pustili za sve, ali u principu te prehrane su radile dosta dobro, ovi drugi su stali, ugostitelji skroz 100%, znači... Ja se apsolutno slažem da ta sredstva koja su bila, ajde da kažem, preusmerena po tih 100 evra, ja bi daleko više volio da se to podelilo na selu. Jer selo je najviše trpelo. Znate, njihovi su ogromna su ulaganja u poljoprivredu i to je sve propalo. To nije moglo da se prodaje po gradovima, nije moglo da... To što se prodavalo preko interneta, to je maltene beznačajno. Ali bolje bi bilo da su ta sredstva dali njima, da se ti ljudi oporave, jer mi koji smo radili, mi smo nekako ostali. Daj da pomognemo i njima, da i oni ostanu, pa da onda idemo svi zajedno. Znaš, jer nije pitanje za sve. Sad isti start. I ako se sad pojavi ponovo ovaj drugi talas korone i bude se isto uradilo ovako, to neće biti dobro. Pa to, ja mislim da više ne može da se uradi ovako, jer i država ne verujem da može više da pomogne. Ali vidjet ćemo, Bože zdravlje. Pazi, po meni... Jedno pitanje samo, izvinjam se Mile, vezano za ovo, nadovezat ćete se. Znate da je država odobrila kredite koji su vezani za koronu, da postoji garantna šema, znači postoji mogućnost dizanja dve vrste, ajde kažem, kredita, jedna jeste preko fonda za razvoj, gde je već velika gužva i čeka se, Boga piti koliko, znači za te takozvane COVID kredite kamata je 1%, grace period je do 12 meseci, mi smo pričali o tome na nekim našim obukama, otprilike vezano za kreditiranje i pričali smo i imate znači u bankama gde je 3, nešto procenate, isti ti uslovi gde postoji garantna šema države, znači isto u pitanju su kratkoročni, da ih nazovemo krediti, nisu baš precizno kratkoročni, ali na kratak su rok 3 godine. Da li postoji potreba kod vas da uzimate takve kredite da bi prevazišli ovakvu situaciju? Da li mislite da je pametno da ljudi uzimaju takav kredit? Da li posle godinu dana može taj kredit samo da mu bude možda eventualno neki, da ne kažem, kamen oko vrata, zato što je osnovni uslov da se ne otpuštaju radnici? Da li je možda jednostavnije otpustiti radnika, smanjiti troškove, gledati da se preživi ili obrnuto? Koje je vaše mišljenje, Olivera?
Pa ja mislim, Bojane, od 1% od fonda da je povoljan kredit i da ne može da bude omča oko vrata. Dobra, šta ako ne možete da uzmete, pošto već je sad gužva, znači gotovo je veliko pitanje kada će biti, ne znam da će biti za 3, 4, 5 meseci, da će biti dovoljno novca pošto su sredstva ograničena. Ne znam. Ne znaš. Ok. Iskren da budem, država mora da izvuče te rezerve i da izbaci napolje taj novac i da da tim ljudima. Znači, Mile, ti misliš da treba uzeti kredit, recimo kada, na primjer, ti si neki ugostitelj i recimo nisi radio tih 3 meseca, nagomilali su se neke obaveze i slično, da li treba konkurisati, ajde kažem, za taj kredit da bi se platili dobavljači ili možda kresati troškove, to je bilo neko moje pitanje, recimo. Ili ivica ili... Da, evo ti... Pazi, treba biti jako oprezan sa uzimanjem bilo kakvih kredita. Vidi, pošto je ekonomija svetska, globalna ekonomija. A ako ekonomija padne u Nemačkoj, padne u Americi, padne u zapadnoj Evropi, oni su najveći potrošači materijalnih dobara. Ako tamo padne, u ovom procentu u kome pada, a oni su naši najveći kupci, mi moramo biti svjesni da mi ne možemo ići ovim tempom koji mi kad, ne znam, mi ćemo par procenata. Nema od toga ništa. I mi ćemo zajedno da padnemo s njima, možda malo manje, jer ipak treba priznati jednu stvar, mi smo u ovo ušli malo spremniji nego drugi. U ovo smo ušli, u cijelu ovu COVID priču. Imamo naviku sa krizama, tako? Pa dobro, mi imamo naviku sa krizama i to za nas nije nikakvo iznenađenje. Međutim, došlo je tu i do raznih zloupotreba do kojih nije trebalo da dođe i država je tu morala mnogo više da reaguje, mnogo ozbiljnije da reaguje i da mnogo ozbiljnijim kaznama kazni te ljude koji su pokušavali da podižu cene, da prave čuda. Jer, pazite, svako podizanje cene uzdrma ekonomiju, poremeti je. Tog momenta kad je poremeti, treba vreme da se to smiri. A to vreme, to je izgubljeno vreme. I o tome mora da se vodi računa. Pazi, ako ovaj drugi talas COVID, ovo je vrlo opasan talas koji sad ide, on će značajno da uspori ekonomiju. Ne treba da se zavaramo, treba da budemo svi svesni onoga šta će biti. Ako mi to unapred znamo šta će biti, onda posledica ne može da nas iznenadi. Ako mi znamo da će sad biti pad posle ovog talasa, ako dođe na jesen ovaj novi talas, to će biti strahovita smrt ekonomije. Ne samo kod nas, nego u svetu. Pazite, šta danas drži našu ekonomiju? Drže uvozne ove kompanije koje se bave proizvodnjom i izvozom. Ako nemaju kome da izvezu, oni će da pogase te kompanije. To su privatne kompanije, neće to niko da drži, da plaća te radnike ili bilo šta. Onako nema kome da izveze, on nema šta da radi nego da gasi firmu. A upalit će je ponovo kad bude posle. Mislim da tu malo bi trebali ovi naši ekonomski stručnjaci da se mnogo više pozabave tim problemom. Mi imamo veliki problem jer mi nemamo znanje. Ako nemaš znanje, ti ne možeš da predvidiš situaciju. Ako ne možeš da je predvidiš, ti upadaš u problem. Tebe sve što dođe, tebe šokira. Naš veliki kiks je zašto smo se mi vezali samo za zapadnu Evropu. Mi smo daleko ranije trebali da krenemo i prema Kini, i prema Rusiji, i prema ovim drugim zemljama. Daleko ranije. Mi smo trebali, mi kao mala zemlja koja hoćemo da budemo nezavisni, mi jednostavno moramo da se otvorimo prema svim zemljama sveta. To je veliki problem, ja masu sam privrednika sam pričao, niko o tome ne razmišlja. Tek kad dođe ova korona, kad nas lupi po glavi, kad vidimo da nemamo tržište, onda ćemo krenuti navrat na nos. Ali prvo da otpustamo radnike, pa ćemo posle da razmišljamo da li ima novi tržište. Treba na vreme razmišljati o novim tržištima. Da smo prije razmišljali o novim tržištima, pa onda bi mi malo, ubacimo se, ne znam, Egipat, pa ubacimo se ovde, pa ubacimo se tamo, ovamo, onda bi bila druga priča. Jer ja se bojim ovog talasa korone sad, a posebno na jesen. Znači ne treba se zaduživati. Ivica, šta ti misliš? Da li se ti bojiš? Tako nam je priroda posla da mislim da treba da se iskoristi, pogotovo kod Fonda za razvoj,
a i kod banaka nešto to nije preterano sad trenutna kamata, tako da to treba da se iskoristi, da bi moglo da se opstane i da se ide dalje. Da li da se iskoristi samo za opstanak ili možda za neki razvoj? Da li možete prostora sada da se digne kredit da bi se činila priča? Da bi se opstalo. Znači, sada je borba za opstanak. Dobro. Ok, slušamo ako ima još nekih pitanja. Eto mi toliko za večeras, nadam se da je bio interesantan razgovor, inače mi bi mogli ovako celu noć što se tiče svih ovih tema, ali ne možemo vama mnogo vremena da oduzimamo, pa slušamo ako ima još neko pitanje, evo tu smo da odgovorimo, slobodno pitajte u vezi bilo čega. Evo Marijani smo koliko toliko pomogli, nismo nešto sigurno mnogo, ali ako imate pitanje, eto tu smo da odgovorimo. Videli ste, pribojavamo se svi drugog tog talasa korone, ne znamo da li će ga biti, da li ga neće biti, to vreme će pokazati, ali u svakom slučaju neko moje mišljenje jeste da svaka kriza je šansa, pa gledajte, ajde da kažem, da budem potpuno iskren, da li možemo možda čak i nešto da iskoristimo, da li ova kriza može da nas nauči možda da unapredimo poslovanje, da tražimo jeftinije kredite, da vodimo računa o troškovima. Znači, jednostavno, moje neko mišljenje jeste da se mora opstati, da moramo naći način i prostor kako da opstanemo, pa čak i u najtežim situacijama. Siguran sam uvek da šta god da se desi, ekonomija jednostavno ne može da stane, pa čak i da padne, ja uvek kažem, atomska bomba, da ostanu dvoje ljudi, trgovaće na kraju sa nečim. Dobro, ok, ništa, zahvaljujem se večerašnjim gostima, Oliveri, Miletu Arnautovu i Ivici Ristiću, hvala i vama što ste bili, naravno tu smo za vaša pitanja, uvek možete meni da postavite pitanje na e-mail i želim vam prijatno veče i da se odmorite, verujem, posle napornog dana budite malo sa porodicom, iskoristite svaki trenutak. Veliki pozdrav. Pozdrav. Laku noć. Laku noć.